Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Srpske IT edukacije. U ovom tutorijalu govorit ću nešto više o nizovima. Kao što sam u ranijim tutorijalima već pominjao, nizovi su objektnog tipa iz prostog razloga što sam niz može sadržati različite tipove promenjivih. Recimo, u samom nizu može da postoji i string, i broj, i boolean vrednost i samim tim se tretira kao objekat, iako je niz nekih promenjivih. Dakle, najjednostavniji način za kreiranje niza jeste, pišemo ključnu reč var, imenujemo taj niz. Obično se nizu daje ime kao množina nečega, tipa cars, u smislu zato što ćemo navoditi nekoliko tipova automobila, pa samim tim i treba da postoji ime koje je množina, ali u mom slučaju neka bude voće. Jednako, stavljamo uglaste zagrade i na kraju naravno tačka zarez. Unutar uglastih zagrada, zavisno od tipa podatka koju unosimo, a meni treba string, stavljam navodnike i pišem jabuka. Naravno, da li je veliko malo slovo je apsolutno nebitno. Zarez, dakle zarezom odvajamo elemente samog niza, pa stavimo kruška, naravno sve to pod navodnicima ide, opet zarez, pa stavimo banana, zarez, jagoda i to je dovoljno za sada. Ovo su 4 elementa niza, s tim što obratite pažnju. Svaki element niza ima svoj indeks. Šta je indeks? Indeks je pristupni broj za svaki od elemenata. Indeks počinje za svaki niz da broji od nule po defaultu. Dakle, ovo je nulti indeks, ovo je prvi, drugi, treći. Znači, koliko ima indeksa? Indeksa ima koliko ima elemenata minus 1. Dakle, ima 4 elemenata, minus 1, indeks, znači, ne baš tako, zapravo ima indeksa 4, ali kada ih računate od 0, onda ide do 3, to sam htio reći. Inače, indeksa ima 3. Dakle, niz je promenljiva koja može sadržati veliki broj vrednosti pod istim imenom, ali drugačijim indeksima. Znači, zamislite da ste hteli da napišete ovde jabuka, pa onda biste morali da pišete jabuka, pa ne znam, kruška. Vi biste svuda morali da dodeljujete vrednosti za svaku promenljivu posebno. Da se to ne bi desilo, ima i situacija kada želite od korisnika da preuzmete veliki broj veliki broj informacija i prosto želite, prosto vi ne znate koliko će on informacija da unese, tipa postavit ćete mu pitanje koliko, ne znam, sada koji primjer da dam, koliko brojeva želite da unesete. U tom slučaju on će da kaže recimo 5. Na taj način vi određujete koliko će biti elemenata u nizu i sve možete da ih smestiti, bez obzira da li je rekao 5, 10, 15, a promenljive ne možete znati tačan broj, ne možete svuda napisati ono, kao što sam malo pre uradio, jabuka pa kruška, jednostavno je nemoguće predvideti šta sve korisnik može da unese. Dakle, ovakav niz je ok, i sad kako pristupamo elementima, document, write, i pišemo ime niza, to je voće, pa uglasta zagrada, to jest uglaste zagrade, i pišemo indeks, dakle 0. Ako je 0, ispisat će jabuka. Evo, jabuka. Naravno, redom, kad bih stavio 1, pisalo bi kruška, 2 banana, 3 jagoda. Dakle, to su neke stvari na koji način možete vi pristupiti samom nizu. S obzirom da je niz objektnog tipa, možete primeniti određene metode nad nizom. Pa tako, recimo, ovde mogu napisati voće, tačka length, odnosno dužina samog niza,
i vratit će mi koliko elemenata ima niz. Ima 4 elementa, što je tačno. 1, 2, 3, 4. Dakle, ovo je svojstvo, ne znam da li sam vam rekao metoda, ali ovo je svojstvo koje se nalazi u nekom objektu, a voće je objekat. Dakle, ovo su njegovi elementi i samim tim dužina koju posjeduje niz je 4. 4 elementa u tom smislu. Imamo recimo dalje sledeće metode. Hajdemo ovako ovo da obrišem. Imamo metodu push, pa zato napisat ću voće.push i unutar ovih navodnika staviš recimo limun, tačka zarez. Dakle, ova metoda dodaje na kraj niza nov element i direktno dodavanje vrednosti veće od indeksa popunjava date indekse undefined vrednošću. To treba da znate za niz. Dakle, direktno dodavanje, kada bih ja uzeo sada ovo i napisao voće 100, jeste da pristupam 100. članu niza, iako on ovde ne postoji. I ovako mogu da mu dodelim vrednost neku, recimo neka piše 100, ali desit će se sledeće, biće 0, 1, 2, 3, od 3 do 100 biće sve undefined vrednosti niza i onda će 100th indeks da bude neka vrednost. Dakle, ovo nemojte nikad sami da radite ovako. Vratimo se na metodu push. Dakle, metoda push, kao što sam rekao, dodaje na kraj niza nov element. I sada pišem ovde document write ne ovako, voće, tako, i sada ispisujemo zadnji član. Sada, kako da znam koji je zadnji član? Pa prosto uzmem voće.length minus 1. To je zadnji indeks, bukvalno. S obzirom da je length 4, u ovom slučaju smo dodali plus 1, sada je 5, minus 1 bit će 4. indeks, njemu se pristupa i dobijamo string limon. Dakle, zapamtite, kada želite pristupiti poslednjem indeksu u nizu, napišete ime niza, otvorite uglaste zagrade, napišete opet ime niza, tačka length kao svojstvo, minus 1, jer length daje ukupan broj, što je za nas ljude normalno, 5 elemenata ima u nizu, međutim za indeks je to uvek minus 1. Dobro, to je što se tiče push metode. Dalje imamo, dakle, pitanje jeste objektnog tipa ovaj niz, međutim, kako proveriti razliku između samog objekta, koji je stvarno objekat, i razliku između niza. Pa, to možemo proveriti tako što ćemo napisati array.isArray, tako, i ime samog niza, voće. Na ovaj način proveravam da li je dati niz zapravo ovaj niz zaista, a ne objekat. Malo sam ja blokirao. Ovo ćemo naravno document write true. Dakle, vraća vrednost true zato što jeste niz. Voće jeste niz. Ok, idemo dalje. Imamo, recimo, metodu join. Imamo sve ove jabuka, kruška, banana, jagoda i limun. Sada, ako ja želim sve to da pretvorim u jedan string i želim da taj string objedini ove elemente nekim separatorom, tipa zarez, po defaultu je zarez. Dakle, kada bih ovde napisao ovako var, neki string, jednako voće.join i document write string, dobijemo ovo, jabuka, zarez, kruška, zarez, banana i tako do limuna. Naravno, vi možete odrediti sami separator, pod navodnicima pišem recimo crticu i dobijam crticu ovde.
jednostavno, šta se dešava? Metoda join pretvara niz u string i odmah vraća taj, dakle, metoda join vraća nov string, nikad ne menja sam niz, to da znate. Imamo metodu pop, dakle ona uklanja posljednji element iz niza. Sama funkcija vraća, funkcija vraća vrednost, tu vrednost koja je izbačena iz niza. Pa recimo, imamo, ajde ovo sad da obrišem, imamo ovako. voće.pop, ovako samo, i tačka zarez. Ovde stavljamo promenjivu s obzirom da sama metoda pop vraća neku vrednost, tako neka bude x, i šta je x? X je zapravo limon. Zbog čega? Zato što pop zaista uklanja posljednju vrednost iz niza i vraća tu vrednost nekoj promenjivoj ako mi želimo da je uhvatimo, da znamo koji je to element izbačen. Imamo dalje metodu shift. Dakle, ona uklanja prvi element niza i shift vraća vrednost izbačenog elementa. Isto kao pop, samo što prvi element se uklanja. Isto ćemo uraditi i sada će pisati jabuka. Idemo dalje. Ono što možete odmah primetiti jeste da koliko god sam ja ovde primenjivao metode shift, pop, šta god dodavao, brisao, osnovni niz ostaje nepromenjen, a sve ovo što se dešava ovde, što ja ispisujem u novim promenljivim, uzimam neku novu promenljivu pa ispisujem vrednosti, dakle, to su neke nove vrednosti, ovaj niz ostaje nepromenjen, uvek. Idemo dalje. Imamo metodu unshift, pa sama metoda dodaje na prvom mestu nov element, a ostale pomera za indeks više i vraća vrednost dužine novog niza. Dakle, ovako, unshift, dakle, kao što sam rekao, dodaje na prvom mestu nov element, ja ću ga nazvati sada, ne znam, malina, i vraća indeks, vraća broj koliko ima tačno elemenata u nizu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je tačno, ima 6 elemenata. Dobro, to je što se tiče ove unshift metode. Dalje, samo da vidim što bismo mogli... Ovako, metoda splice. Dakle, šta ona radi? Ajde ovako, imam zabeleženo ovde primere koje sam našao, naravno, na internetu, koji su vrlo interesantni. Postoji niz, recimo My Fish, i ovde piše Angel, Clown, Mandarin, Surgeon. Dakle, ovo su elementi niza. E sada, evo, šta radimo? Piše promenljiva koja se zove removed i ona je jednaka ime niza, pa metoda splice, i imamo ovde neke parametre, argumente, to su, nisu parametri nego argumenti, zapamtite. Objasnit ću vam to kada budemo radili funkcije. Dakle, 2, 0 i ovde piše drum. Šta se dešava? Dešava se to da prvi parametar predstavlja mesto gde novi element treba da se doda. Dakle, ovo drum će se dodati na indeksu 2, a ovaj 0 predstavlja broj elemenata koje treba obrisati. Piše removes 0 elements from index 2, dakle, ovde piše 0, dakle, od indeksa 2 obriši 0 elemenata i dodaj drum. I normalno desit će se sledeće, 0, 1, 2, evo ga indeks 2, drum je dodat, 0 brisano jer ostalo je Mandarin i Surgeon i to je ok. Removed is no elements removed, zato što ova promenljiva removed nema ništa, nismo ništa uklanjali. Isto tako imamo recimo My Fish Splice 3 i 1. Ovde prosto kažem da, samo da vidim, Splice 3 i 1, aha, on prosto briše jedan element od indeksa 3.
i ne dodaje ni jedan nov. Tako da imamo indeks 1, 2, 3 i od tog elementa briše ovo i zato ostaje samo ovo kao nov niz, a ovo je obrisano. To. Imamo dalje primjer 2, 1, trumpet, ovo je truba. Dakle, briše jedan element od indeksa 2 i dodaje tu posle trubu. Dakle, ovo je naš niz. Da, to je naš niz i mi sada imamo 0, 1, 2, onda briše prvi element nakon njega, to je ovo. Samo da vidim. 0, 1, trebalo bi da je tako, 2, pa briše drum i dodaje, da, na mestu druma dodaje trubu. Da, tako je. Dakle, removes one element from index 2 i ubaci trubu. Angel, evo, crown, pa truba i ostaje ovdje surgeon. Dakle, ovo je obrisano, drum. I sada naravno ovdje imate i dalje primjere, splice opet ista metoda, 0, 2, dakle dva elementa briše, 0, dakle ovo piše removes two elements from index 0, dakle od indeksa 0 briše dva elementa i ubacuje nove elemente, parrot, pa ovo ne znam kako se čita, blue. Isto možete koristiti i negativne vrednosti, pa to znači briše dva elementa od indeksa 2, ovo ovdje što piše. Zato što ovo ima 5, 1, 2, 3, 4, 5 elemenata. Dakle, 5 minus 3 je 2, znači od drugog indeksa briše dva elementa. Briše dva elementa od drugog indeksa. Vrlo jednostavno. To je što se tiče splice metode. Postoji sort, dakle, možemo ovako napisati, voće.sort, vrlo jednostavno i ja ću da vidim ovako, napisat ćemo, ajde, na taj način, document, write, i pišem ovdje voće 0 plus, stvari zašto ja ovo radim, kad sve mogu da spojim u jedan string, voće join, document, write, x, dobro, šta se dešava, on je sortirao alfabetski ove članove niza, tako da A, B, C, D, E, F, G i tako ih je poređao redosledom banana, jabuka, jagoda, kruška. Kako i treba da bude. E sada, možemo i napisati ovdje reverse, dakle da okrene kontra. Sada je jagoda, banana, kruška, jabuka. Reverse, kako radi? On ovo prebacuje na prvo mesto, ovo na drugo, ovo na treće, ovo na četvrto i tako dalje. Znači, prosto rotira elemente unazad sve, kako i jeste ovdje. Dalje imamo, samo da vidim, da, recimo da imamo brojeve, ne više stringove, nego baš brojeve, 30, 2, minus 1, 4, 218, to su naši brojevi, ovo nam ne treba. Kada bih ovdje napisao voće.sort i pozvao ovaj string, dobijam minus 1, 18, 2, 234. Ovo uopšte nije sortirano kako valja. Dakle, treba da bude minus 1, 2, 4, 18, 30, 200, ali to se nije desilo. To je zato što su u pitanju brojevi, a ova metoda sortira stringove. Da bismo sortirali brojeve, ovdje treba da upišem anonimnu funkciju, pa pišem zato samo function, unutra unosim parametre a i b i odmah, samo treba da otvorim, odmah unutra otvaram vitičaste zagrade, naravno mi još nismo radili funkcije, ali pokušat ću što jednostavnije da objasnim, return
i pišem šta vraća a manje b. Šta ovim dobijam? Dobijam sledeće. Dobijam 230, 18, 4, 2, minus 1. Ako okrenem ovaj znak ovde ovako, dobijamo kontra. Minus 1, 2, 4, 18, 30, 200. Tako se sortiraju brojevi, ako su brojevi u nizu. Ovako, ovo je sort funkcija, metoda. Ona vrši sortiranje stringova, međutim, kao parametar, kao argument te metode, mogu da napišem i funkciju unutra, zamislite, to možete u JavaScriptu. I onda, ova funkcija, vidite, nema svoje ime, piše jednostavno function. Dobro, nisam sad objašnjavao, ali inače znajte da kada pravite funkcije, uvek pišete function ime, pa ovako. No, nebitno trenutno, u ovom trenutku znajte da je ovo anonimna funkcija bez imena, ima svoje parametre a i b, ti parametri su oni koje sama metoda sort već uzima, ona već samo upoređuje elemente niza. I ovde sam rekao return. Return je ključna reč koja vraća, to jest funkcija mora neku vrednost da vrati, to jest ne mora, ali obično neku vrednost treba da vrati. Zbog toga kažem vraća kada je a veće od b. A veće od b, to je dakle on upoređuje ove dve vrednosti i vraća onu veću u prvo. Dakle, prvo vraća onu veću. I na taj način, ovde se dešava kontra, ovde vraća prvo manju, ali se ovako zapisuje. Kada je a veće od b, onda vraća manju vrednost. To je to što se tiče nizova, mislim da sam malo više objašnjavao, jer ima i, ovo su neke metode koje vam mogu koristiti, pretpostavljam. To je to što se tiče ovog tutoriala i hvala što ste pratili. Vidimo se u sledećem.